i on, burazer, kada smo objavili da smo zajedno, Gastus blokuje mene na Instagramu i blokuje Anju na Instagramu. WTF, buradeva, pokazat ću vam. Pokazat ću vam, ja ne mogu Gastusa da nađem na Instagramu jer me je blokirao lik. Gastus. Evo, pogledajte. Kad ukucam Gastus, šta mi izlazi? Je vidite? A vidi se. Vidi Akim ima odraz. Ne vidim ga, razumeš? Lik me blokovao, razumeš, zato što šta? Ja ništa njemu nikad nisam loše rekao, brate. On je mene prozivao. Uvijek je nešto o meni kenjao. Šta god da ja objavim, kao ne možeš tako, buraz. Lik ispucava. A, ne možeš tako da živiš, buraz, da se gasiraš. Tako sam se ja gasirao, brate. Pa ćeš skapirati da nema što. Sra uvijek nešto, a kao moj brat. On uvijek meni da pomogne, da mi pomaže. Ništa mi ne pomogu u životu, samo je srao. I vamo je prozivao kod Anja. Blamčina i po, brate.